Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate još jedan magazin na kanalu televizije Pink. Naravno i ove subote sa vama. Žene su... Ne, prvo na početku moram da kažem ko su prijatelje emisije, to da ne zaboravim. Prijatelje emisije večeras, Imunotea System, dakle stimulator efikasnijeg imunosistema. Zatim Alta Moda boje za kosu, italijanskog proizvođača Alfa Parf. Boja, sjaj i maksimalna nega. Ovo me nešto više tokom emisije, a sada o temi kojom ćemo se večeras baviti. Žene su sklone sebi da kažu da, na primjer, ako su smršale 5 kg, kažu mogle bismo još recimo pola kile. Ako smo polagale ispit i dobile 9, uvek kažemo ja, pa moglo je to i bolje, ipak smo mogli i za 10. Onda ako kupimo haljinu broj S, onda volimo da kažemo ih, ona XS, da sam mogla u nju da uđem, sigurno bi mi bolje stajala. Recimo, ako nismo napredovali na poslu za 2 godine predanog rada, onda je to sigurno naša greška. Dakle, nikada sebi nismo dovoljno dobre, nikada sebi nismo dovoljno lepe, nikada sebi nismo dovoljno uspešne. A šta na sva ova pitanja i na ove pretpostavke kažu muškarci? Šta se smejete, muškarci? Kako sam počela o ženama? Kupila nas i kao ovome. Ovome, da. E ovako, ko su večeras gosti? Ovo je jedna muška emisija što znam da će sigurno žene gledati. Ovo je što se češkaš, nešto se zamislio? Nisi se dobro obrio ovdje. Pa sad razmišljaš o tome, je li to? Nije to to. O čemu ćemo da pričamo? Dakle, nadam se da ovu emisiju večeras neće napustiti Miloš Bojanić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Svi mi svakodnevno se suočavamo sa vojevanjem na račun svog izgleda, na račun pameti i sposobnosti. Voja Nedeljković, večera sa nama. Rad na sebi je, kažu, neprekidni proces, a on je nedavno prevazišao i samog sebe, obavljajući jedan profesionalni zadatak, fenomenalan. Željko Šašić, večera sa nama. E, ja sam sigurna da on ima nikakav problem sa samopouzdanjem i sa samopreispitivanjem. Ognje Namidžić, večera sa nama. Ja sam u pravu. Ne baš. Hvala ti, ali... Nisam u pravu. E, dobro. Dakle, idealna tema za vas. Pogotovo što je jedna to ženska tema, kada vama će leći nekako večeras. Kafu sam vam sipala. E, da. E, odličan probiotik. Ja bih ti se samo na početku sad zahvalio što si me pozvala u ovom društvu, jer konačno nisam najružniji gost. Ja, što si? A ko je ružniji? Krenuli su komplimenti. Kad to bude mala tajna. Mala tajna. Bliz pitanje, dobro. E, vi se opustite sad i prispitajte se ko je najružniji večeras, dok publika bude sipala svoju omiljenu kafu. Ja sam dao svoje zelje. Danas. Da budeš najružniji. Vidimo se, naravno, za koji minut ponovo u studiju. Evo nas ponovo u studiju, dakle gledate magazin kanal televizije Pink. Danas sve muškarci utrkuju se ko će večeras biti, kako ste rekao? Najlepši. Najlepši, a da. Dakle, tema nikada sebi nismo u životu dovoljno dobri, uspešni, lepi, ni za šta i ni za koga. Da li to važi i za moje goste? To ćemo da čujemo. Ste spremni, jeste? Evo ovako. Žene su dakle sklone to sebi da kažu, da nikada nisu dovoljno lepe da bi privukle njegovu pažnju. Što ti pokazuješ na Ognjena? Ne znam što je... Neko prvi odgovara, ja ću da prezlikam. Aha, dobro. Evo, a ja ću odvoje, pošto ovo najmudrije deluje. Slušaj, nikada nisu... Zatvarit će Miloš da zaključi. Da, Miloš će da zaključi, bravo. Kao najiskusniji, mislim. Naravno. Pa nekog godinama. Kažu, nikada nisu dovoljno pametne da bi uspele i nikada nisu dovoljno zgodne za baš tu haljinu koja im se sviđa. Šta vi nikada niste sebi dovoljno? Vojo, šta ti nisi nikad sebi dovoljno? Pa ja sebi nisam nikad dovoljno XL ili XXL, recimo, možda. Ili nisam ponekada, šta ja znam, nisam dovoljno naspavan ponekada. Vidite se. Hvala. Izvinite. Onda... Nisam... Neki put malo više zaradim nego što sam hteo da radim, pa sam se zaradio suviše, pa bi malo da odmorim, recimo. Da li si zaradio? E, ja sam se zaradio. Zaradim se. A, kao radiš više. Da, da, da. Eto, to su te, više su glagolski trpni oblici nego... Nego ovi. Nego ovi oblici. Da, nego... Sa pridevima, ovo što sam ja. Sa pridevima ti. Znači, tu mi je negde problem. Tu ja pokušavam da nađem rešenje. Sada rejting skače kada ovako glasno govori. Misliš, Vojo? Je li imate vi neki
konstataciju na ovo pitanje, Miloše? Voja je mene preslikao. Ja, u stvari... Pa zvoj se ste preslikani, znači. Iako sam ja u rezedo. Da, ali ne. Ti si u Tirkiz, bre. U stvari nije, nego ja bi trebao njega, ali da se ne ponavljamo. On je 90% rekao stvari koje... A posebno ovo da se preradim. Preradim, da. Jer uvek u životu može bolje. Može bolje, dobro. Željko i Ogljene, kad ste imali osjećaj da niste dovoljno dobri ni za koga i ni za šta? Jeste imali taj osjećaj u životu? Pazi, možda je malo ozbiljnije pitanje, ali ajde... Može ono prvo. Ajde, ko će Vojovi? Ko će Vojo? A ja gledam Ognjena. Vojo, možda ja sam mislio da pričam o zaradama Voje, nešto zarađivanje neko pomenuo. Kad nisi bio dovoljno ti dobar sam? Molim te, Voje, prvo ću mi dobro. Jesi ti sebi bio dovoljno dobar kad si imitirao Acu Lukasa? Ili je mogli bolje? Ja nisam imao taj osjećaj, dobro sad kad baš, dobro, ajde, hoćeš o tome ti pričam. Nisam imao osjećaj kako to izgleda, ali po reakciji svih ljudi kojih je tu mnogo bilo. Kažemo odličan, evo, publike i ljudi iz produkcije, ja sam vidio da su oni. Vidio sam neke face koje do tada nisam video. Mislim, ono, iskrivljene, ozarene, ne znam, nasmejane, ne znam. A ja nisam imao taj osjećaj dok nisam sebe vidio na TV-u. I onda? Pa bio sam zadovoljan, da. Pa to je najvažnije. Pa dobro, to je taj slučaj. Slučaj, dobro. Tome si pričao, moram da te pitam. Jesam ja samo kritičan. Za neke druge zadatke, bez obzira što je mnogima izgledalo kao super, ja kažem da to nije moj maksimum. I dobro je biti samo kritičan, to je po meni okej. A ko bi ti bio od njih trojice sad inspirativan za imitiranje? Bojanić, Voja ili Ognjen? Pa vidi, Voja je beskreno inspirativan. A, Vojo bi te skinuo. Ali teško je mene, teško je biti dva puta ja. Što Voja? Pa zato što je jedan Voja. Aha, to! Zato što je jedna budala dovoljna, ne treba praviti dve od jednog. Dobro. Isto pitanje. Kad sam ja imitirao Lukas. Kad ja sebi nisim bio dovoljno dobar. Volim vas. Kad nisam sebi bio dovoljno dobar. Ni za koga i ni za šta. Ima taj osjećaj? Pa ne, ima padova, normalno. Mislim da je to okej. Ono, kad nekako si nezadovoljan, šta se dešava, da li si ti bio dovoljno dobar, da li si se trudio, da li je moglo bolje, nekako se čini da su sva vrata zatvorena, da nekako nema izlaza. I onda zamoriš da se zaustave ringiš. Ne, bez rezanja. Svako mislim da prođe kroz to. Da, slažem se. To su ono padovi kad ti ne ide, kad nešto ne vidiš kuda dalje. A što si sad u super fazi? Pa jesam sad, sam u super. Super ti je onaj spot, sad kao posleće štata, sve. To je stvarno sve super. Pa to je najlepo. Ali mislim da je stvarno normalno sve ovo što priču, da svako prođe. I u svakoj oblasti u životu ti se desi tako. E sad, žene, da bi bile dovoljno dobre sebi i drugima, često postaju žrtve onih takozvanih rubrika must have. Znate ono u časopisima, oni užasi? Ne znam. Stvarno, Vojo, ne znaš? Pa čuo sam, slabo pratim ja to must have. Aha, ali dobro, znaš šta je? Znam. U prevodu moram imati šta. Da, kao moram to, moraš ovo. Kao know-how. Kojih rubrika su muškarci i žrtve danas? Šta ste shvatili? Rubrike? Da. Pa ne o jahtama. Pa ne, pa što ne možda ih imaš baš. Pa ne znam. Jel imate da ste vi žrtve nečega? Pa ima sigurno. Robovi? Pa sad robovima nisam razmišljala. Pa pazi, nismo mi, ja mislim, must have što se tiče garderobe. Mislim da toko ne. Ja bi više potrošio višak negdje u kafani sa društvom. A znači ti si... Ako nemaš vremena, pozvaću te ja. Važi, hajde. Garderobe, hvala Bogu, imam dovoljno. Pa dobro, to smo sad dali kao primjer, ali... Dobro, mislim da mi muškarci stradamo više kad se prije kola u pitanju, ili tako nešto? Aha, to je kao masija. Da, kao. Evo ga. Pazi. Ja sam upravo htio da kažem, kod mene je to jako skupo, ali ja sam tu stvarno... Kako mi ste jako skupo? Pa automobili, ti stari automobili, kod koji sam ja žrtva. A, to je mnogo skupo. Pa oldtimeri, da. Pa oldtimeri, da. Odakle on toliki novac, Miloš, za te oldtimeri? Štedilo se... Pa ne! Pitam! Oročio! Miloš, znaj šta su dobra vremena. Znači, vi ste na vreme štedili. Hvala Bogu, nisam tajkun, hvala Bogu, nisam u politici. A rekao da niste tu neči rođak. Ne radim sa narkoticima, samo sam pevao. Pa nije to nikakav veliki novac, odmah da kažemo. Dobro, dobro. Ali, mislim, na ove sitne stvarčice... Ove sitne pokazuje na vas. Ne, nikak. Ja sam skroman, zaista. Meni je malo potrebno da budu rožbolje. Šalim se. Upravo je Ognjen odlično rekao. Ovo su ipak stvari koje zahtevaju
i ono da se preradim i da sam u garaži od 7 do 7, a i sve to košta. Moram, kad ste rekli za lepotu, vas sam to malo prepitala. Da li neka od vas spada u onu grupu muškaraca koju umi da iskrizira kad se ujutru probudite i pogledate sebe u ogledalo i shvatite da uopšte niste taj sa neke naslovne strane novina gde možete sami sebe da vidite. Žene imaju te krize, znaš. Ja taj dan ne izlazim iz kuće. Znači imaju to, eto. Ma dobro, šalim se. A nemoj se šališ, to je normalno. A normalno ima, mislim. A šta ćemo neki put kad moramo, ali ne koristimo šminku. Pa dobro, sve je to život. Ima dobrog spavanja i lošeg spavanja. Jedino je to problem. Ja recimo sad, kao što se po mene vidi, nisam dobro spavao sinoć, ali na dospelih ovih dana. Ne pljuvaš više po sebi, molim. Samo tako, da. Ko krizira? Vi iskrizirate. Ima jedan naš kolega koji to stalno u toku snimanja. Pa reci ko je, šta, Keba? Pa Keba. Pa dobro, za njega poznamo. Pa dobro, za njega znam. Pa, u svakom slučaju... Ne, da li ste vi? I kada iskrizirali, kada ste se pogledali ujutro, ugledali i vidjeli čoveče? Posebno kad sam obećao Sanji ili Lejkiš ili ne znam kome od voditelja. Kome? Sanji ili Lejkiš. Žalim se, žalim se. Da, pošto ranije to dogovaramo. Ja taj dan nisam... Jeste, oni nas ubaci u mašinu da mi paničimo. Onda sam u panici, normalno da to... Onda morate budete lepi za moju emisiju, pa neće vaja dođete s podočnjacima. A ne mogu da otkažem. Mogu da napustim, ali ne mogu da... Naravno, naravno. Voljo, ti si potpuno opušten po tom pitanju, kao i moj kolega Ognjan. Da, da. Čovjek i radio voditelj, možda ide kako iđe, kako hoće na radio. Pa na radio je drugo, čekaj, a Zvezde Granda, a? Njemu je lako. Što? Mi smo, Ognjan i ja smo konstatovali da on... Kod njega nije se ulepoti, ili tako? Ne, kod njega je stvarno se ulepoti, odnosno... Koji bi rekao, puni 60 godina za 8 dana. 10 godina mlađe izgleda nego što ima. Koliko imaš moju godinu? Pa evo, koji je danas datum? Decembar, je li tako? Decembar, da. Decembar. Evo, ja sam pre 10 dana napunio 50. Evo, ko bi to rekao? Evo, ko bi to rekao? Vojo! Je li bi neko rekao da on ima 50 godina? Ne. Stvarno ne. 10 godina, 8 do 10 godina mlađe izgleda. Jedan od tipičnih primjera da kod čoveka nije sve u fizičkom izgledu. Njegova lepota je... U svačem drugom. Ja ne mogu da se složim s to. Svi imaju problem sa fizičkim izgledom. Ima toliko načina da se složim. Ulepšar. Ne na voj, ne mislim na voj, nego uopšte. Fizički izgled, ok, to ti Bog da nešto ili naslednje. Pa da smo ja i ovdje pravili karijeru na lepotu, pa ne bi imali za leba da jedemo ovdje. Pričaj svoje ime. Da ti kažem. Da ti kažem. Znači, ti si žrtva, ti kriziraš ujutru kad se probudiš. Ja sam pomirio s tim davno. Ja sam davno... Sa odrazom odavno. Ne, ja sam to i pričao, ja mislim da si kod tebe pričao jednom prilikom da... Realno, mi svi verovatno mislimo da mnogo bolje izgledamo dok se ne pogledaš u gledalo. Imaš ti u sebi da si ekstra. Jer kad tu raskrstiš da ti nisi taj koji si sebi u glavi... Sa naslovne strane, da. Ili realno preko gledala da zalepiš tog s naslovne strane, pa da stalno to vidiš, znači treće opcije nema. Jel se pomiriš i to je to. Ne gledaš se u gledalo uopšte. Pa moram, čisto ono. Ili kao Zorica, gasiš svetlo kad uđeš u kupatilo. Kao Zorica Brunci, onda žena gasi svetlo i lakše je. Što? Pa da, lakše je da te tako suoči sama sa sobom. Meni je to super. Pa viš zanimljivo. Pa zanimljivo, pa ne, pa jeste. Da, stvarno zanimljivo. Šta radi u mraku? Ja mislim da je to jedno... Dobro, to je druga priča sad, ali da. Žene kažu, što se... Žene danas kažu da spadaju, da često padaju u depresiju kada nisu dovoljno poštovane od strane partnera, od strane dece, na poslu. Koju vrstu nepoštovanja vi najteže podnosite? Aj, Vojo, ti si... Pa, generalno, to je svako od nas ovde, svi prisutnih. Kao muškarac, ovo su za žene. Pa ja mislim da je sve isto. Ma nije, isto. Isto je, dobro. Znaš, posebno nešto, znaš, ako te neko ne poštuje kao čoveka, kao ličnost... To nikom ne odgovara. Dete to ne voli, a ne... Jasno, jasno. E sad, kad vam je žena nezadovoljna ili devojka... Čekaj da prvo raskrstimo. Vi ste u braku koliko godina? Pa drugi put 13. Drugi put 13. Dobro, kako je to bilo? Vojo, prvi put? Prvi put 11. Dobro. Željko? Ja još nisam Vojo. Ali sad ćeš nešto. Pa ako budem, da. Pa dobro, mogu da pričam o tome, nije problem. Ne, znam da si bio prvi put, ali sad imaš onu devojku, onu lepoticu? Imam vezu, ali nisam ožin. Jel Katarina? Da. Manekinka? Pa čekaj, zar se niste verili nešto? Pa dobro, nije to bilo baš onako konvencionalno, na neki naš način, pa su onda ljudi protumačili, ali u principu nemam s tim problem, mi smo zupili. Znači, srećan si. Da. Dobro.
Godinu i po. Drugi put? Da. Dobro. Jesam ja odmah rekao, pošteno da me ne pitam. Morate da stignem Ognjena i Miloša. Ognjena i ćeš još i nekako, ali Miloša dugo. Zašto? Kada, recimo, je žena nezadovoljna, kad se žali, kad se mršti, kao nije joj dobro u životu, ili pomislite, možda ja nisam dovoljno nežan, možda ja nisam dovoljno pažljiv, možda nemam razumevanja? Ja to stalno mislim. Stvarno, Vojo? Zato si ti prvi put 11. Da. I drugi put, i treći put, i danas. Pa ne, mislim, shvataš, zato to još traje. Da. Nije, u stvari, čovjek stalno... Neće to muškarci da priznaju, znaš. Stalno moraš, pogotovo kad napraviš neke male problemčiće. Sebi i njoj. Evo, praviš gluposti. Pa ne primi ja gluposti, gluposti se stvaraju same. A već ja ti kažem da, moraš to da se pitaš šta to nije u redu, ako ti je stalo. Šta sam što pogrešio. Daš, ako ti nije stalo, onda imaš odnos... sa njom kao prema Ognjenu ili prema ženju. Baš te briga što se mrši. Ja sam mislio da ti je bar stalo ono ljudski drugarski. Jes. E, okej. Kad sam namršten. Ako samo, na. Okej. Možda mu kažu šta hoćeš, ali iz Ezelja i to. Da. Dobro. Jasno. A zašto se muškarci bore za ženu te kad izgube? Ja nisam izgubio ženu. Ti nisi, ali ni Vojica i Miloš ima tu. Ona jeste na 2-3 puta državnom centru se izgubila. Ja nju nisam. Da. Nisam se izgubio. Ja nju izgubio još nisam. Našla je put kući, da. Jeli, Željko, ti imaš, kod tebe je najsvežija ta faza. Ja ne znam da li sam imao taj slučaj. Kako nisi imao? Ja mislim da je mene moja izgubila, tako da... Vi ste ostavili vašu? Pa, ja. Dobro, pitam, da. Pa zato kažem... Onda vi nemate ovu situaciju. Nemate. Pa ne znam, izgleda da nismo ni svesni kad se desi taj trenutak, kad se neko izgubi. E, to. To je Marko Bulat ima jednu fantastičnu rečenicu da je postao svestan i počeo se boriti za svoju ženu te kad je shvatio da je izgubio. Pa da vam kažem stvar, ja kad se fokusiram na nešto, sad ću da citiram Novaka Đokovića, onda mogu stvarno da se fokusiram i doći ću do mog cilja 100%. A koji ti cilj? Pa recimo, ako smatram da je nešto izgubljeno, ti bi ga vratio, pa makar... Znači, daću sve od sebe, a mnogo toga mogu da dam. Bare će mi biti lakše, prema samom sebi ću biti čisti, reći ću da, pokušao si, sve si dao i vjerojatno bi tek onda stavio tačku. Ali si se borio za nju kad si je izgubio ili pre nego što si izgubio? Ne, pa pre toga se boriš, ako treba se boriš uopšte. Ali si se borio? Jer muškarci obično se bore kad žena već... Ne, borio sam si ja kad je trebao. E, to. A ne onda kad je već bilo sve izgubljeno. Možda bi mogo da imaš i pesmu. Da. Mnogo toga mogu da dam. Dobra ideja. Da. Pa imam i sad jednu novu, tako, Brian mi napisao, jeste. Koja se tiče borbe. Kako ide? Pa ima tako nešto tekst, da. Kako, Vojo? Mnogo toga mogu da dam. Tako nešto imam u tekstu, da. Jer te želim i sve ću da ti dam. Da. A ne može da dam. Samo da zaigram. Ne možeš dam. Dam. Pesnička sloboda, sve može. Pesnička sloboda, da. Sve ću da ti dam, Jean-Claude Van Damme. Samo da zaigram. To može. Dam. Bam-ba-dam-ba-dam. Jasno. To je replik. Replik je dam-da-dam-da-dam. Da li ste vas četvorica raspoloženi, pošto nemam nijednu ženu ovde da vam kontrira, osim mene, a ja sam domaćica pa ću biti fina, da vam je neke devojke koje vole da gledaju ovu emisiju... Malo je rano, ali dobro. Ostave po neko pitanje. Na temu muško-ženskih odnosa, dakle, ono što njih intrigira, ali nisu smele da pitaju. Pa su došli na televiziju. Samo izvolite. Ste spremni? A da budete fini. Ako nije namešteno, može. Nije namešteno, Vojo. Nije namešteno ništa. Ovaj blok, inače, pitanje smo nazvali u ovoj emisiji, zove se Otkači ga ili ostati sa njim. Da. To tako, jeste. Vrcavo, da. Da. Dakle, vi sad treba da im kažete da li da ga otkače ili da ostanu sa njim i zašto. Jel može? Jeste spremni? Može. Vojo. Vojo, spreman si. A što ja stalo prvi? Pa ja ne, ja stalo prvi. Ja se stalo smirujem, nisam rekao prvi, nego se koncentrišem. Ali koncentrišite na razgovor, dobro. Je, slušam. Devojke su spremne, one su tu sa nama. Imamo i one mlađe i malo starije. Dakle, ali uglavnom su sve mlade. Tako da budete fini sa njima. Jel može? Dobro. Ako dečko sa kojim treba da izađem na sastanak povede svog druga, da li treba da ostanem sa njim ili da ga otkačim? Za koga je to pitanje? Za koliko hoće. Za sve. Za sve. Svi kažete svoj stav. Jel to prvo viđanje? Kako je mlada, ona ima taj problem. Jel to prvo viđanje? Pa, da. Prvo, da. Tinejdžerski problem. Jeste se videli nekad pre toga, ti i taj dečko? Nismo. Onda je potpuno okej da ostane. Jer on ne zna gde ide. Aha! Znači da ostane sa njim. Dobro. A ti šta misliš?
Pazi, na prvi sastanak krene i povede svog najboljeg druga. Pa, a ona sama. Ali nisu se videli. Pa što ima veze što mi ona povede? Možda ona izgleda ko ja. Kako, ste, sad, kako ste se dogovorili? Pa telefonom, SMS-om. Znači, jer smo se sreli u nekom klubu. Pa da, to. Šta? Pa možda kad izgleda ko ja. Pa mislim, taj dečko otkud zna s kim se viđa. A ti misliš da on vodi druga sa sobom da bi on procijenio pošto on jada ne zna šta. Ne, ona ne zna, ona tebe pita. Šta voli, jel da? Kad malo poraste, nek se ponovo javi. On! Dobro, bravo. Da ga otkači ili da ostane sa njim? Koga da otkači? Od tog mladića koji je poveo dečka. Sa druga na sastanak. Što pitanje? Šta je, dečko poveo dečka? Druga na sastanak. Ne, nije dečko, drug bre. A drug? Aha. Neka ga vodi, pa možda izabere. Možda je drug bolji nego dečko. Da, bravo, dobro. Bojo, da ga otkači ili da ostane? Ja mislim da je to neprimereno. Prvi put ide na sastanak i vodi kakvog broja. Da, jedino ako nije sijemski blizanac. Pa ne mora da razmišlja ona uopšte u današnje vreme. Možete da razmišlja čemu je reč. Zašto uopšte da ona razmišlja? Znači da ga otkači. Pa na jedan fin način, onako, elegantno. Otkači ga, jasno. Da ga šutne. Dobro. Drugo pitanje koje ima. Ajmo, izvoli. Ako me dečko već na prvom sastanku pita da podelimo račun za piće, da li treba da ostanem sa njim ili da ga otkačim? Treba da ostanem sa njim, zato što on evropski i svetski razmišlja. Ognjene! Mislim, ja tako ne radim, 100%, ali... Nije, sad gotovo! Pošto idemo u Evropu, verujem i tako u Evropi. Ti kažem, Željko, sad je gotovo, shvatili smo. Gotovo, ja sam rekao, kupljeno. Dobro, kupljeno. Pa, ne, malo komplikovano pitanje. Komplikovano. Pa čekaj bre, prvo veče izvede i traži da podele račun. Pa odmah da je dadu dalje. Pa ne, u stvari, ne, ja mislim da treba da ga otkačiš. Zato što prvo, da mu se svidiš, mora bi da plati ceo. Jeste. Znači, možda mu se ne sviđaš, pa traži fazon neki. Tako kako god, kako god. Pričamo u Srbiji, ne pričamo smo u Sloveniji. Jasno. Ali mi idemo u Evropu, to je evropski kredit. Dobro, da ga otkačiš, da ostaneš, Vojo. Pa pazi ovako, ako je račun preko 200 evra, ja ga razumem. Jer ima ona stara! Ipak, bolje dva ranjena nego jedan mrtav. Ako je račun, daj. A druga, maš tako jednaš kako je glupo. A ako on traže, podelite račun na kafić njegov, razumeš? Da, da, možda i toga ima. I onda je jako glupo, znaš. Ali čim je on na početku tako zazoran, već ti sreće nema, tebi tu sreće. Nema, jeste, jeste. Tako da ti... Otkači to. Miloše. Pošto ti tako lepo izgledaš, platiš ceo račun, odeš i više mu se ne javljaš. Ja, budeš džentlmen, bravo, genije. Sve opcije dobila večeras. Najbolje, Miloš. Sve opcije si dobila. Dobro, je li imaš neka pitanja? I ti imaš, ajde, da čuje tvoje. Pa, ako dečko s kojim se trenutno viđam, hoće da se preselim kod njega. Da li da ga otkačem ili da ostanem sa njim? A koliko se viđate već? Izvesni period? Pa, da. Da. Duži vremenski period. A, dobro je pitanje. Gde živi? Ne znam. Kaže da se preselim kod njega. A dobro, gde živi? Pa nije bitno sad gde živi. U centru. Ako iz Rakovice kao to. Ako ti je blizu škola. Ne, ide bre u školu, bre. Dobro, vrtić. Pa daj, Želji. Ja mislim da to nije ništa loše, to je potpuno okej. Sad je to već stvar, mislim da tu se ne dovodi u pitanje da li ga otkačeš ili ne, jer to je sljedeći stepen u vezi. Sad koliko ste vi zajedno, da li ste premladi ili niste, to je ono čime se treba pozabaviti i da se samo njegova žena ne ljuti. Da ne smeta. Bravo! E, si ti, izvini što te pitam, jesi punoletna ti? Jeste. Jeste. Pa to je tvoja odluka, Zlato. Pa pita me za sam. Pa ne, misli kako ti kažem, imaš prava da donosiš. Ja bih pomerio granice punoletstva. Ja te ne bih pustio. Sa 18 godina. Ne bih je pustio. Mogu si mladolika. Jeste, slažem se. A to su ipak ozbiljne stvari kad treba s nekim da živiš mladolika. To je bukvalno prednačno jedno stanje. On ima čerku, pa moj prvi. Ima čerku, pa imam, da. Pa ga razumeš. Još se vi zabavljajte. On je kao Nikola Kojo iz filma. On je već u toj fazi. Punoletna si ti kao još pravo svoje mišlje. Ja nemam čerke, imam sinove. A šta biste joj savjetovali? Ali
ne bih ja prihvatio da se preseli. Da se ti preseljavaš. Miloš ima sinove, on nema taj osjećaj, ja sam tako ludeo. Pa nema veze. Ne, ne, ne. Ne bi prihvatio. Ja, ne, ne. Ja se zahvaljujem Sanji na ovom komplementu što me u emisiju baš ovako... Sa zgodnim mladićima. Sa ovim mladim momcima. U momci, hvala. Bez hvala. Hvala za momci. To je jablak među borićima. Nisam staromodan, ali sa životom se ne igra baš tako. Ljubav je ljubav, a život je život. Te dve stvari treba razdvojiti. Prema tome... Da se ne preseljava. Ja jesam. Ne, ne. Ne još. Eto, dobro. Ili ima još neku želju? A, ti imaš još jednu. Ajde. Pa, ako dečko sa kojim se trenutno viđam, ako me oslovi imenom svoje bivše devojke, da li da ga otkačem ili da ostanem sa njim? A to je lapsus, to nije strašno. Lapsus! Pa ja kažem koliko puta ja kažem... A ti zoveš isto ko njegova bivša devojka? Ne. Vidi oni kako brane muški rod lapsus. Gde tu ima mesta za lapsus? Vidiš da je nisam dao da se preseli. Ne branim uopšte vidim. Pa ne. To je lapsus. Pa dobro. Ne, a možda i namjerno malo da te ispita, jesi ljubomorna, koliko ti je stalo. Čekaj, znaš šta je važno, Željko? Da li je to radio dok su se ljubili ili nisu? Pa kad se ljubi, ne možda priča, vajde. Pa dobro. Sanja, nemaju svi tu moć kao ti. Da pričaš i da si... To je jedno hermetičko znanje. Joj, to je meni moj muž rekao da još uvijek nikad nije sreo ženu koja se ljubi i priča u to vreme. Sanja, priča li nas malo o sebi? Šta radiš kad posle ljubim? Da se vratimo mi tvojom pitanju. Da ga otkačim i ne samo to. Teva je Miloš nešto da kaže. Kaži ti Miloš. Pa moraš ponoviti pitanje, oni toliko su začekali. Kad je dečko, dečko je greškom oslovi imenom bivše devojke, da ga otkači. Ne. Ne, dobro. Pa to je lapsus, pa to se meni dešava. A što mi je naivan, dva puta se ženio, nemoj da ga slušaš. Mislim da nije strašno, problem bi bio ako bi te oslovio muškim imenom. Bravo, bravo, bravo. Ovo je dobro. Bravo, bravo. A dešava se, stvari se dešava. To bi ga, ali ovako... Nema veze. Nije to strašno. Kaži ti njemu Stanko. Ali namerno. Bravo. Bravo. Dobro. Da vam kažem, nekada su za loš život muškarci bili skloni, a i danas da krive državu, kao da je drugačija vlada, bilo bi nam lepše, znaš te priče, selo od koga i Bog digo ruke, i da nije Bog digo ruke od mog sela da ne pomažu, ja bilo bi drugačije, lopovsku vlast, naravno, i naravno žene. Recimo, kada vas žena prevari, kada vam dete dobije jedinicu, kada vam šef ne isplati platu koga krivite, da li imate osjećaj manje vrednosti ili ne? I koga krivite? Tražite krivicu u sebi ili u onom drugom uvek? Mi smo skloni da uvek krivimo druge, zato pitam. Kompleksno pitanje, ali ajde. Krivo je more. Da, da. Onda potražiš Deda Mrazda. Me jedan strašan pazan daš. Koji, Željko? Pa ne sme, malo je vulgaran. Pa ti za to je vulgaran neko... Ali boja zna. Pa zna sigurno i ovdje. Pa zna, da. Pa kažite, brate, ti znali. Pa kada čovjek htio se baci s mosta, ono, sve mu tako nije išli da mrazi. Ti redska došli, ja ću vičem pipa, ali ja možda mislim da. I posle svega ovih kaže ti još veruješ u Deda Mraza. Mislim, dobro, ko razume, shvatit će. Nije bitno, nego... Neće niko razumeti. Pa ima loših. Pošto ono logodišće emisije. Onak se isfrustrira i onda stvarno sve živo i krivi. Onda šta ja znam, onda treba samo razmišljati, sutra je novi dan, bit će bolji. Pa jesi, Željko, kad ti se desilo neke loše stvari u životu, si krivio prvo sebe ili druge? Pa sebe kriviš kad si već potpuno zreo. Kad shvatiš ko si... A znači sad u tim godinama. Gde si, tu si, nisi. Kad te žena prevari, kriviš sebe? Pa ne vara me žena, izgubio sam taj osjećaj šta to znači, nemam pojma. Dobro. U svakom slučaju, ali u svakoj situaciji, u svakom slučaju, treba poći prvo od sebe. Pa ne treba, ali mene zanima onako realno, kad vi ste istinu kažete ljudima. Kad ti dete dobije jedinicu u školi, kriviš sebe ili njega? Da, smo mi kao pojedinci uradili za ovu državu. Dobro, tvoj dete je mnogo dobar đak, tako glupo pitanje. Pa nije, nego znaš šta, postoje stvari u kojima može da se desi prvi put i drugi put, je li tako? Dobro. A međutim, kada to postane onako konstanta u nekim stvarima... Znam, imaš... Pa ne samo to, nego imam slučajeva ljudi tipa, žale se, nije bitno, na gazdu, na koji rade, kasnije im plata i tako dalje. Sve su i drugi krivi, da. I onda, ja kažem, pa što ne promeniš firmu?
Čemu je problem? Bravo, ja to isto. Ok, ajde, kao, radiš već godinu dana, dve godine, tri godine. Idi u drugu kompaniju. E, sad, da li je to pitanje? Neki put nema njih izbora, a neki put je to... Ipak ovde, ipak ću ja možda nešto dobiti. Ne, nego nije siguran u sebe. U sebe, i tako dalje. E, to su jedna vrsta situacija. Druga vrsta situacija je tipa... A šta vi pomisliš? Šta ti pomisliš kada se desi ovakva situacija? Koja? Da si ti kriv, nekada ovih. Pa ne, znaš šta, pokušaš da se sagledaš tipa šta možeš da promeniš ili ne možeš u datim okolnostima, a da sigurno gde života ima, to nada postoji, to je znači moraš da nešto možeš da uradiš po tom pitanju, ali tako? Bar nešto, ako ne sve, ali nešto možeš da promeniš u sobstvenom životu. Dobro, nemaš osjećaj manje vrednosti, nemate osjećaj manje vrednosti tada. Ognjene, nemaš kad se desi tako nešto. Pa zavisno situacija, da ti kažem. Mislim, realno, pitanje je i ozbiljno, ali se svodi na to, znaš šta, realno svako treba da pogleda prvo u sebe, što je najteže. U svoj tanje, da. Tako je. Čemu si ti sklon? Da kriviš odmah drugi, da kaže kakva nam je ova vlada, kako nam je, znaš kako kredi ljudi. Naša vlast je super, sve je super i sad je pravo vreme i tako treba gledati u životu, jer drugo vreme nemamo. Svako vreme je za nekog dobro, iskoristi ga najbolji mogući način. Ima situacija kad nisi kriv, voziš i udarite neko prošlo na crveno, tad ne mogu krivim sebe. Ali i za sve ostalo se, ono, moraš da pođeš sebe. To je što je najteže. Mislim, najteže je biti iskren prema sebi. To je najteže. Kad čovek to uspe da ostvari, ne znam, to iko može da ostvari 100%, da si iskren prema sebi, onda je sve lako. I mnogo lakše. I treba da ide iz tebe sve koliko može. Mislim, ja bih volao da budem centar u NBA-u i dam sve od sebe, ali ne mogu. Jasno, ne ide i ne može. Ja sam zakucavao do pre 10 godina. Mislim, eksere, ne basket. A sad više to ne. Ali ti je uzela FIBA ovih 20 centima kazbe. I ne vreći. Ja sam imao 2.10 sa 25 godina. E, a da ti pitam, Vojvi, izvini, ti radiš Zvezde Granda i tamo si na udaru emocija porodica posle kandidata koji... Prođu ili ne prođu. Ima neki najstrašniji osjećaj koji si doživio? Znaš šta, tu su situacije onakve, tu dolaze ljudi da se afirmišu. Dolaze sa nabojem pozitivnim da će proći. Svi misle da znaju da pevaju i svi misle da će proći. I izađu puni adrenalina. Kako koji, ali svi misle da vrede da u tome učestvuju. I onda ti slušaš šta neko to peva i ti posle tri takta, posle pola strofe, ti čuješ da to ne valja i da to nije dobro. I ti vidiš jedno strašno razočarenje kod tih ljudi, kod tih majki, očeva, sestara, braći i tako dalje. Kažu namešteno je, nije... Pa ima i takvi, to su oni. Imali smo mi slučaj, tipa sve ovde plaćam, tražio pare pa mi nisu dali. Oni kažu ovde sve namešteno. Kažem, ako je namešteno, dajte i meni pare. Dajte i meni kinu, jasno, jasno. Onda prete i tako dalje. Ali kažem, to su te emocije gde ljudi zaista, a mi su malo zaista generalno, ne volim da generalizujem nacije. Ne volim da kažem Nemci, Italijani, Šveđani. Ali mi imamo malo tu sklonost, tipa da ja malo zavirim njemu u džep, da vidim koliko on to ima i da se pitam zašto on to ima. A ne zašto ja ne imam. Pa ja malo pre ga pitala isto. A šta ste vi na me? Ali mi imamo taj generalno problem. E, tako i ovde. Poistovećujemo se sa time da nešto mora da bude. Kako si malo pre rekla, must have, jel? One rubrike, da, da. I to, i sad onda, znaš kako ti kažem, tu nema te realnosti ponekada kod nas. A, jel ima da se ti isplako zajedno s kandidatom? Pa nisam, bilo mi je, par puta mi je onako baš bilo emotivno drago kada su neki ljudi vidi se da su odložili u to neko dete, da je to neko dete nešto vežbalo, učilo, da ima talent i tako dalje. I kada su onako prirodno se radovali, onako, zaista ti drago, imam taj osjećaj empatije jer i ja imam sina od 10 godina i onda kao, kako ti kažem... I ti navijaš za njega, jasno. I navijam negde, kao što su me par puta iznervirali, ali moram da gledam kao američka prodavačica, da se smije ljudima i da kažem, ba dobro, nije strašno. Doduše, on je nov polako, svega će se on još nagledati. Ti što ove godine ne uspiju, doće sledeće godine, pa polako. Aj, vrate, nigde zemlje gde svi hoće da budu pevači, da se peva, nema nijedan show program bez pevanja, sad čuje me, Bože, to je malo pretero. Zašto, druže, pa baš fali pevača. Udario si sada u tanku crku. Slažem se, fali svega, ali nam fali i ostalih zanimanja. Željko, je li ti stala knedla u grlu kad si dobio da pevaš Acu Lukasa? Ili je više bilo štos? Ti si preznao. Čekaj da se prisjetimo. Znači ovako, kad sam izvlačio... Da ćeš dobiti njega. Boru čorbu kad sam izvukao u prvom krugu još, na onom kajeronu sa likovima, prvi što mi je izašao bio Aca Lukas. Ja sam rekao, vidi ovo, majke. Namešteno. Onda su već krenule insinuacije i svi što me znaju, kao, zamisli kad bi to izvukao. Evo ga. A baš spontano se desilo da to plaća. Da, baš si ga spontano izvukao. Televizija inače slučajna. Ovdje inače ništa nije namešteno. Ja to nikom krivio, to je bilo prošlo i super. A donao ti generalnu popularnost. Super je bilo. Pa dobro. I bio si odličan, Jaca te baš hvalio isto.
Pa što ne bi? Da, baš super. Pa ja mislim da je on popularnost stekao svojim pevanjem, a ovo mu je samo pažnju. Ovo mu je samo pažnju, eto, skrenulo, uradio je to. To njemu si, on zna da je super pevač. I publici je interesantno zbog situacije i tako. Ma znamo. Dobro, tu se pokazuje veličina. Ja volim to da kolegu, pa pošto se kolega ovde podržavaju, mada malo Voja preteruje, pošto ružim puno mog prijatelja Ognjena. Sara, pustimo prozgovor nešto. Ne, ovo je njena taktika sa Parme. Da vam kažem, draga publiko, Ognjen mnogo bolje izgleda uživo. Evo, ja ga gledam. Verujte mi. Hvala ti, Željko, to je tačno, jer meni to svi kažu, jer mene druge televizije ometaju signal kad se jadu. Nešto se ubacuje taj 25. Nije, Ognjen, ti kažem, ti si danas sladak samo zbog tih čarapica. Pa, hvala ti, Sanja, ja znam šta tebe pali, ja znam. Žute čarape, jel sam? Super, si se obukao, ja ti zavidim. Ja sam svoje hipster odelo izvukao i otvoro čudnog materijala. Ako se zapalim, ne možemo se ugasiti. Veruj. Ali... A da ti kažem, ono što je istina, ti uvek mene poštoješ i uvek dođeš u odelo kod mene u emisiju. Uvek si doteran. Ja uvek dođem, vi dođem u rezedo. Pa zato što ja to tražim tako. Ali Ognjene, ako ti se desi da te neko od kolega nešto kao proziva, samo znaj da imaju kompleks od tebe. Između ostalog i ja, na mene mislite. Mislim da sam. Ma, tebe nikako, ja sam rekao kolega, ne koleginica. A, pa to rekao da ja da imam kompleks od njega. Ako te neko ne voli, može da ti pljune. Pa sad shvatim. Moram još jedno pitanje. Zašto sve češće postoje one rečenice za muškarca? Bolje da se dovoljno iživi pa da se onda oženi. Šta to treba da ižive i koliko je to dovoljno? To je, znači, muškarac zaista ne bi trebao po ovom novom pravilu prvih 60 do 65 godina. Po Bolonji. Po Bolonji 65 godina. Da bi je master. Treba živjeti do 31. decembra. I onda 1. januara da se živjeti, da se cijela godina. Jovo nanovo. Jovo nanovo, da. Ali mene zezio. E, ja se... Evo, me Miloš kaže, ja mislim da je to sve što je narod nekad rekao i to sve te izreke koje postoje nisu bez veze. To što se promenilo vremenom, to nas je dovelo do ovde. Jeste. Tako je, celu planetu. Tako da sve to ima svoje. I to je potpuno ok, jer ja znam u svom životu, kroz svoj život, ja čim sam se rodio, ja se odmoženio. Mislim, figurativno, trebalo je, mislim da je trebalo da ipak malo od života nešto uradi, da se nešto dogodi, da se nešto... I onda da zrelo uđeš u jednu priču koja se zove život. Dobro. Brak je život sa nekim. I to je strašna stvar. Ljudi misle to, ha, da se oženimo. Pa, a ja sam jedini grešnik koji se samo ženio, ništa drugo ni sada. Evo, jeste čuli sada. Evo, ja ću dati jedan ozbiljan primer. Ajde. Mala nevesta. Mala nevesta, dobro, nikad suda. A ne, mnogo je obećana. Šta ona zna? Šta, je li mogla šta da proba? Eto, zato sad ima 3000 epizoda, nemoš se odluči. Sada se napravi realna priča. Reditelj nema mašku. Ne može, ne zna. Kako? Znači, nema pravila. Evo, Sanja, znaš po sebi koliko si ih imala do braka? Pa jako mala nevesta. Moraš malo da... Čemu sloboda, čemu neki život, da to probaš malo stvari. Uspuno su muškarci jedan sistem, žene drugi. I ako sad to pokušavaš napravi nisam sam. Nego ja da pitam, otkud znam, otkud znam. Itd, itd. Da, cena se plati. Da se cena plati kad tato. Kad tato, dobro. E, ima ono isto pitanje od kad je kriza i nemaština, i ne samo u ovoj zemlji, nego i tako bilo i nekada. Kažu da je među ženama moderni crveni karmin i duboki dekolteji. Da žene tada idu na tu kartu zavodljivosti. Kažu kako bi se privukla pažnja bogatih muškaraca, jer one misle da im drugi kvaliteti nisu dovoljni. E sad da mi kažete, šta pali kod muškaraca u vreme ove srpske krize i šta savjetujete ženama da mogu slobodno da koriste? A i ti imaš ovu pesmu, kako ti beše ide pesma, Ognjene? Koja? Ova nova. Palim se na tebe. Pa dobro, to je već, da, to je... Pa i tamo tako nešto isto imaš. Ženstvenost kao i muževnost. Dakle, kontrasti koji se privlače. Ko voli crveni karmin od vas? Crveni karmin, ja sam ga jeo jedno vreme, kao mali, vrlo rado, ali sad ga ne jedem. Ja volim crveni karmin. Ti voliš. Ja i to volim. Voli Miloš, voli Željko. Kome stoji, naravno. A dekolte?
A to je odvrat. A to voli svako. To je odvrat. Ko ne voli? Crveni kadar i džeri džeri. Neko te voli svako. A to je pitanje ženstvenosti atributa, sad to što su neke druge stvari. Skoro sam gledala isto jednu emisiju na jednom kanalu stranom kao muškarci od svega najviše vole velike i oble zadnjice. Zašto? Pa velike, znak pitanja. Pa kao Kim Kardashian, svi poludeše brez onom njenom zadnjicu. Pa ja sam nju video uživo da ti kažem, to nije to. Stvarno? A meni ta inače zadnjica katastrofa. Nisi mi pričala o njenoj. Da. Ništa. Ja sam ipak gentleman. Ja uopšte ne mislim da je ona neka strašna riba. Ma meni nije ništa. Ma ona je nebitna, ali vole zadnji kraj. A evo Miloš voli zadnji kraj. Pa ne Miloš, pa vole već jedna muškaraca. Ženu krasi, a pitu orasi. Tako je, bravo, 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 bravo. Dobro, tu smo se složili, dobro. Znamo da jedan od najintrigantnijih ljubavnih parova na ovoj poslednjoj farmi, koji dan danas kažu da je izuzetno popularan, su Stanija i Filip. Znate o kome pričam? Kako ne znamo. I oni su upravo tamo, tvoje kod tebe, sad je subota na snimanju Zvezdi Granda, došli su da budu gosti kod Saše Popovića. I Ksenija Bujišić je upravo sa njima tamo. Ozbiljno? Jeste, ozbiljno. Ne znači ti biti gosti večeras, ali dobro. Dobro, ajde vidiš. I ona razgovara sa njima jer ja sam želela da Staniju, koja je trenutno jedna od najintrigantnijih, a kažu da slovi jedna od najlepših žena u Srbiji, baš ove stvari pitam. Šta ona sebi nikad nije dovoljno ili uopšte nema taj problem? Ne mogu da kažem da uopšte nemam taj problem, ali žene uvek treba da rade na sebi i na fizičkom izgledu i na obrazovanju. Znači, onaj smer koji izabere u životu, znači da se trude da u tome budu najbolji i da dosta ulažu to i truda i rada. Znači, mora da se radi na sebi da bi osetio to samopouzdanje, a i mi žene uvek imamo onako, znači nisu u pitanju muškarci, nego mi naša kao ženska konkurencija, da li je ovo dobro, da li nije, upoređivanje, mada i tu treba ove žene opet da radi na svom samopouzdanju, da shvati da je jedinstvena i da je lepota uvek da se ceni njena baš onakva kakva jeste, tako da žena sama treba da poradi na tome da bi se osjećala super u svojoj koži. To se da naučiti, nije ono da se rodiš sa tim, nego se da naučiti. A ko je bio ljubomorniji dok ste bili odvojeni? Hoće ja da kažem ili ti? Pa naravno ja, o Bože. On da bude ljubomorni? Ne. Ne, ne Bože. Šalim se, ja to malo više iskazujem. Pokazujem tu ljubomoru malo više, ona to vešto prikriva, ali ona je bila ljubomornija sada. A da. Slažiš? Po ukanali mi dečko. Slažim se, naravno. Slušamo Sanjino pitanje za vas dvoje. Da, evo imam ja još jedno pitanje. Sa kojim od ovih mladića ovde koji sede u studiju, dakle vidite tu su Miloš, Voja, Željko, Ognjen, ne bi bilo Filipu sve jedno da izađeš ti Stanija na piće? Koji? Super. Ko je to, Filip? To će biti, pošto je konkurencija jaka, dobro, Ognjen je poznaje sa farme, tako da on je bezopasan. Biće da je Miloš Bojanić, ipak za njega bi se opredelio. Dobro, Sanija, i ti imaš jedno pitanje za naše goste u studiju, o čemu se radi? Da pitam goste ovako, jedno pitanje, šta su najluđe učinili sa svojom lepšom polovinom u poslednju godinu dana? Eto, lepo pitanje. Aha, ajde, šta? Šta ste učinili? Ko će? Ja neću da vam kažem. Ja! A nemojte misliti da ja nisam čovjek koji pređe iz rađenja, ali stvarno mi je to isuviše privatno onako. Dobro, dobro, dobro. A misliš ona? E, hoće neko da kaže, Miloše, Ognjene, Vojo. To najluđe što sam uradio, sam me odveo u Palmotića. Palmotića u Sivodi? Ništa vredno pomena, dobro. Dobro, hvala Stani i hvala Filipu. Vojo, ti ćeš sad da se pridružiš njima tamo na Zvezdama Granda sad od 9 sati. Pozdravi ih, molim. Pozdravi ih. Treba da krenem, ja već sad. Ne treba, ne treba, ne treba. Slušaj ti pitanje. Dobitnik Nobelove nagrade za medicinu, izvesni gospodin, pročitali ste sigurno ovaj citat, ne znam da ste ga znali. Pre dve godine u Gvojevanju, ja. E, dobro, sad ću da podsjetim samo publiku, je rekao, danas se 5 puta više investira u medikamente za mušku potenciju i silikone za žene, nego za lečenje Alzheimerove bolesti. Tako ćemo imati. Češ ti, Voja, da pročitaš ovo sledeće večernice? Ne, ti, ja volim, gledam ustak priču. Što si grozan. Stare babe, imat ćemo, dakle, stare babe sa velikim grudima i stare dede. Ne, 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 ona mora. Ne mogu ja. Dobro si napisala. I stare dede sa... Ne, čekaj, dede, ovo. Evo ga. Aha.
A, stare dede, sa tvrdim. Pa možeš tako da staneš tu, jasno. Da. Ali stare dede, dede su stare same po sebi. Češ ti da pročitaš ovu reč, da zna publika. Ne, pa znaju, šta znaju. Pa znaju se na muški poli organa. Znate vi, Miloše, da. Muški poli organa, rimuje se sa... A jel dobro pročitao? Da. Pa jeste, dakle imat ćemo stare babe sa velikim grudima i stare dede sa tvrdim P. Da. Polni organo. Može i tako, bravo, Jeli. Da, da. Ma, to jeste istina. Ne, zašto muškarci to sve više rade i zašto im nikada nije dovoljno i čemu sve to? To što vama nije dovoljno. I umiru. Bravo. Umiru. Umiru. Šta je on rekao? Jeste čuli? Šta je rekao? Zato što nama, ženama to nije dovoljno. Pa i to je pravo. Ja što se znam. Uvek su žene krive. Pa ne, pa... Pa ne, ne. Pa da nije... Mi smo nekad i za šetnju razgovor. I sve češće. I sve češće. Domine. Domine. Dobar film, futbal. Mice. Koliko ti treba do ove 50-60. Godine tebi? Ima još. To su obrasci koji se nameću posljednjih 10 godina. To je nešto... Ne možemo da živimo do afričke šljive, da se razumemo. Ja to ne koristim. Ja koristim omekšivače. Omekšivače, jao! Za pranje kose. Za pranje kose. Znamo da nije kopriva. Dobro. A to su neki braci koji se nameću kao to. Tipa, nemoj da budeš zgužva, nemoj da budeš ovakav, budi onakav, budi rečno. Pa da, nemoj da budeš... Zašto to vi radite? Pa ne radim, bre. Ko radi, bre? Ko radi? Ona misli uopšte na muškarci, ne nas. Perem zube, umijem se. Pa znaš šta je problem? Znaš ovaj vic, mislim, bio je da otišao dedu u apoteku i da traži Viagra. Ne. I kaže prodavačica, okej, i krene mlada prodavačica merdevine i krene. Dobro. I on kaže, u redu je. Ne treba. Dobro je, dobro je, dobro je. Ne treba. Ne treba. Da, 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 bravo. I mislim da sve smo objasnili. Da je sve u tome. Da, a zašto je onda jedan od najvećih strahova muškaraca da se ne obrukaju? Ili da nisu dovoljno... Pa što se i žene ne bi obrukale? Pa normalno. Pa dobro, nije sad reč o ženama. A da nije dobro. Opet su žene krive. Zato što vi posle... Dajte nam popravi. Pa ne treba da kažu nikome, dovoljno da nama spomenu, pa odmah. Da, da, da. Pa to. Loš dan. A isto smo vremena imali, realno. I na vreme krenuli. Kaže, bravo. U isto vreme krenuli. Samo su mi efikasniji, u stvari, to je razlog. Kako sam primetio? Ima dva vica na tu temu. Ajde, moja, može. Gledaju, gledaju muž i žena boksi i u prvoj rundi već ovaj bokser nokautira ovog drugog. I kaže muž, aj bre, cijelu noć sam čekao i sve se već završilo u prvoj rundi. Znaš šta ovo liči? A žena kaže, e sad znaš kako je meni. To je jedan. A drugi? Zaboravi. Drugi sam zaboravio. Nisi moja, kaži koji je drugi. Reći ću o sljedećem gostovanju. A, dobro, dobro. Hajde, pokud. Sad, Ognjene, ti se približavaš onoj velikoj ulozi u svom životu. Ovih dana već sitno brojiš kad ćeš postati tata, je li tako? Da. Imaš one priče o poluku? Šta čekate? Dečak. Dečak. Bravo. Najbolje što je moglo. Znači, samo ja imam čerku. Ti imaš samo čerku. Ima od toga bolje. Ima od toga bolje. Šta? Dvojke i muško i žensko. A, čekaj, vi imate? Dva sina. Dva sina, Vojo sina, ja sina. Čerku, pa ne. Samo ja. Nigde ne ideš, ne, ne. Da, da. Dobro. A kako tumačite pojavu u Srbiji da su političari sve moderniji, doteraniji, zgodniji i svi znaju gde ima sveži botoks? Ko se botoksira? A pa ne smijemo sad to... Ja ne bi smela da ti kažem, ali znam. Kažu da je onda sekretarice ovih popularnih političara. Sad ne znam da li za ove najnovije garde, njih još nismo dobili podatke, ali za one prethodne. A koji su prethodni, a koji su... Ovi koji su ranije bili na vlasti. Pa ne, lepo, pa jeste. Ne, ne, ovi sad još nisu. Pa ne, nismo ih još ispitali. Pa po onima možemo sad, jer nisu više na vlasti. Pa nemam ja nikakav problem ni s onima ni s ovima. Sanja je radikal od početka, ono se njima. Tačno. Dobro, evo, da sklonim botoks. Kako to tumačite da su oni sve moderniji, doteraniji i zgodniji? Ja to opravdavam. Dobro. Evo, imam ja podpitanje. Da li hvataju simpatije glasača i na lepotu? Shvatili su. Kako da ne? E, je li ono drugo nije dovoljno? Ili jednostavno nema više muškaraca u Srbiji koji ne misli na sebe i svoj izgled? Ili ja pojma nemam šta pričam? Biće da je ovo zadnja. Pa nije poziv, sve je povezano. To je ono utisak koji ostaviš kad se pojaviš. Ja recimo, ja znam da je
jako puno glasača Boris Tadić dobio na lepotu. Na svoj izgled. Ne bi ja sad rekao lepotu. To znamo, to znamo. Pa dobro, to je bilo pitanje. A šta ste vi probali od tih modernih svačica? Ja sam imao botoks bez kostiju jedno vreme. Pojao sam ga jedno kilo i po. Ništa, Vojo, nisi. Vojo, ništa nisi koristio nikada. Pa vidiš da nije, brat. Ne vidiš, pa pazi, ima 50. Jao, što ste grozni. Grozni su ti ovi drugari. Čekaj, na što misliš da nisi? Na te stvari. A, na ovo? Pa koristio sam ono sapun tečni. I to? I onaj... Ljudi, bre, sve više muškaraca pre po tim kosmetičkim salonima. Ja baždem. Ja sam prvi put bio na tretmanu još pre više od 20 godina. Botoksa? Ne, botoksa. Tretmane, lica, masaži... Ti mi delaš kao da si malo to ubrizgavao. Jel deluje malo? E, vidiš, pa da vidiš. Ali nije to botoks! A, to nije botoks. Ja jesam za tu negu, zašto da ne? Dobro, ne, to je drugo to nega takva. Ali podmlađivanje to. Ali od cilog botoksa i svega ljudi zaborave da koriste sapun, što je osnova svega dalje. Ja pita onaj kaže, kolege, jel vi nekad osjećate potrebu da se okupate? Kaže ovaj, pa osjećam normalno. Pa kaže, što kontrolišete svoje osjećanja? Nemojte... E, sjetio sam se na drugog vica. E, ajde. Dok se ti sjetiš drugog vica, ja samo da zamolim asistente. A, sjetio si se, ajde. Gledaju muž i žena televiziju. I ona gleda emisiju o kuvanju. I on kaže nje, aman bre, šta stalno gledaš te emisije o kuvanju, a nemaš pojma ništa da kuvaš. A ona kaže, pa šta, i ti stalno gledaš porniće. Pa lepo mu je zavukla. Ne, nije mu zavukla, ne bi mi odgovorila. Pa to! Pa dobro, to je sam. E, ovo ćemo zapamtiti. Dobro. Poslednji blok u ovoj emisiji, jedan od mojih najomiljenijih. Znate kako se zove? Da li biste ikada? Jeste spremni? Dakle, svako će da izvuče za sebe po jedno pitanjice i da odgovori. Ja posebno volim ovaj blok. Molim te, dodaj mi. Ja posebno volim ovaj blog zato što su ovo pitanja koje ne treba ja da postavim, a bez ustručavanja ćete mi vi odgovoriti. Birajte ko šta hoće. Vojo, molim te, budi džentlmen, dodaj. Uvek sam bio kod ovih izbora. Ajde, ne znam sad. Ja pitanja ne znam niti imam, tako da, izvolite, ko će prvi? Ko ima pitanje broj jedan? Ajmo redom. Ne, aha, jedan, ima Miloš, ajde. Ja imam. Da li biste ikada dozvolili fanu da se slika sa vama zbog vaših mišića? Da, nakon nekoj devojci koji se vi dopade, da li biste dozvolili da se slika samo zato što mislite zgodni i imate super mišiće? Ja bi se slikao uvijek u svakoj situaciji i svakoj prilici bez obzira. Baš vas briga zašto? Pa slikao sam se 30 godina i moram ja ispuniti sve želje publike, pa šta god oni mislili. Dobro, slažem se, ajmo dalje. Vojo, ili ko je sljedeći? Ja. Ajde. Da li biste uradili piercing na intimnom delu tela? Uradio. Boja ne. Već uradio. Ja nisam zagovornik one teorije, nema ljubavi bez bola, te ne bih. Jedno ozbiljno pitanje, mislim, stvarno. Možda i nije, ajde. Pa je ozbiljno pitanje, da li biste se ikada oženili bogatom devojkom sa kojom ne možete doživjeti orgazam? Wow, super je pitanje. Jel da? Se menjam. Sa štetu to nije žena. Ko je to smisli? Ne, prvo ovako, ne cenim ljude po takvom bogatstvu, znači to mi nije, uopšte mi nije to. Ja ovo moram da iskoristim za neke žene. Nikad nije bilo u prvom planu, tako da nema veze, bitnije mi je ovo drugo. A ako ćemo da biram između bogatstva i ovo drugo, orgazma. Znači, ja sam više za ovo drugo. Moje pitanje je, da li biste ikad slagali da imate 10 godina manje? Pa ne, ne verujem, ne potrebe. Šta će ti, ma da. Dovoljno ti je. Mi muka. Sad već nema potrebe. Pa nema potrebe, mislim, ne znam za koju svrhu. Da vam kažem, mnogi muškarci koji dolaze u ovu emisiju neće da priznaju godine. A što? Neće i nikako neće. Kada je na najmlađi, pa idem ja, pa idem Boja, pa Miloš. Pa Miloš, pa ja. Znači, lepo sam vas poređala. E, momci, to je bilo to, jeste srećni? Ja sam presrećni. Veoma. Eto, da glanova dlan. Moram da kažem samo publici, Miloše, vas gledamo po televizijskim emisijama, imate jednu veliku turneju ovih dana, putujete, ili tako? Gde putujete? Kanada, Amerika? Amerika i Kanada zajedno. Bravo. Vojo, Vojevanje, podsjeti na termine. Vojevanje, svaki radni dan na Radio S od 18 do 19 i Zvezda Granda subotu uveče. Sad trčiš na Zvezda Granda. Onda čitamo za poleka. Aha, bez reda, da. A za mene ćete tek čuti, mislim. Jao, bre, Željko! Ne znam šta da vam kažem. Pa dobro!
Pa dobro je, sve je dobro. U novu godinu s novim pesmama i sa devojkom novom. Pa dobro, da. Samo ćemo preneti. Slatka ti je ova devojčica. Hvala lepo. Slatka. Si nabavio namještaj za bebu, sve je spremno, krevetac, sve odelca? Sve sam to obavio, čak smo i išli dogovorili za matične ćelije u Biosave i to sam spremio. I to si uradio, bravo. Sve, tako da potpuno sam spreman. Potpuno sam spreman. Ja samo mogu da vam kažem da ne prekidan rad na sebi učiniće da budete lepi, pametni i dobri i sebi, a samim tim i drugima. I pozdravljam vas u ime prijatelja emisije Imunitea Sistem i Alta Moda Boje za kosu. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijatno veče. Prijatno veče.